kvalitetno i efikasno obavljali posao, trebali bi da radimo na sebi, odnosno da razvijamo profesionalne veštine. Pre svega toga morali bismo da budemo svesni gde smo pozicionirani i da dobro sami sebe procenimo, a da pritom to i znamo da uradimo. Tada bi rezultati trebalo da dođu, a koje su prave tehnike i veštine na tom putu, objasnit će nam Dragana Malešević, autorka knjige Profesionalne veštine. Gospođo Malešević, dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro i vam i vašim gledalcima. Knjiga Profesionalne veštine je namenjena onima koji teže da budu bolja verzija sebe, tako kažete. A šta to znači da budemo bolja verzija sebe? Šta znači da budemo bolje verzije sebe? Mi možemo zapravo da budemo bolji na osnovu svojih potencijala i moramo zapravo da krenemo od svojih potencijala. To je jedna i od kasnijih knjiga koje sam ja zapravo napisala, jer svi mi imamo različitu vrstu inteligencije. Dakle, meni je vrlo bliska ta Gardnerova teorija koja govori o višestrukosti inteligencije i moramo da pođemo od svojih snaga, kako kaže Drakera, a ne od svojih slabosti. I na osnovu toga da se ceo život razvijamo. A kako da napravimo procenu sebe i svoje ostvarenosti? Kako negde da budemo objektivni, što često, složit ćete se, nismo? Da, tu u knjizi postoje skale procene. Tako je. Pa svi negde težimo i svi želimo da smo dobri i da imamo osjećaj i da mislimo o sebi da smo dobri. Ono što jeste važno, evo, Senka nam je pomenula skale procene. Te skale procene upravo služe da se mi samo procenimo na osnovu tih skala i da dobijemo rezultate te samo procene. U knjigama postoje, recimo, skala emocionalne inteligencije naša u poslu, zatim koja je naša uloga u timu, da bi mogli da budemo svesni i prednosti, a i nedostataka te uloge. Dakle, knjige nude i skalu procene koliko smo sagoreli na poslu. Pa da vidimo šta onda uraditi sa tim. Da. Na koji način se unapređuju te profesionalne veštine? Koje su to tehnike i vežbe? To se ne uči u školi, je li tako? A da vi predajete o tome? Nažalost, to su veštine koje se ne uče u dovoljnoj meri u školi. U školi u kojoj ja predajem, ja svojim studentima predajem predmet profesionalne veštine. I moram da kažem da su studenti veoma zainteresovani za ovaj predmet, jer ja svake godine umesto jedne imam dve grupe studenta, znači negde oko 75% do 80% studenta se prijavi za ovaj predmet. To meni samo govori da moram biti još odgovornija, jer ste birani, a kada ste birani morate davati kvalitet. A drugo, da su naročito mladi ljudi veoma zainteresovani za ove veštine. Da, kad govorimo eto samo o toj sagorelosti na poslu, kako ste rekli, da li je to karakteristično za ljude koji duže rade, koji imaju više staža, ili to može da se primeti i kod mlađih osoba? Mislim da može se primeti i kod mlađih osoba. Šta to znači da smo previše sagoreli na poslu? Pa to znači da pre svega moramo da znamo faze sagorevanja. I kada mi znamo faze sagorevanja, a to će zapravo biti i odgovor na vaše pitanje, mi onda možemo da prepoznamo u sebi zapravo fazu u kojoj se nalazimo. Mladi ljudi kada se zaposlenimo, njihova prva faza je faza medenog meseca, kada nam je sve sjajno, fantastično, uživamo u tom poslu. Zatim primećujemo neke stvari koje nam baš i ne prijaju, dolazimo u jednu fazu realnosti, je li tako? Pa pokušavamo sad u toj nekoj fazi da se izborimo sa problemima na koje nailazimo i ukoliko to ne uspevamo, zapravo mi sagorevamo na poslu. Ono što je vezano za sagorevanje i vrlo važno, a to je da mnogi ljudi rade bez pauze. Jako su važne pauze u poslu i da zapravo te pauze koristimo u pravom smislu da se odmaramo, da se relaksiramo. Dakle, kraće pauze u poslu, ne duge, da bi mogli da se vratimo na posao. I ono što je jako važno da u svom danu zaista svako od nas se odmara na svoj način i svakome nešto prije. Neko ide na sport, neko ide u šetnju, neko meditira, neko spava, neko... Znači, da primenjujemo odmore u svom poslu. Postoji jedna tehnika, tehnika se, na primjer, zove iskorak, to je moja tehnika. To je anagram, je li tako, da? Da, i recimo, to je tehnika kada, ako samo dovoljno je da zapamtite reč iskorak, dakle, ja moram da iskoračim.
A to znači da u svakom danu moram da vodim računa o svojoj ishrani i kao ishrana, anagram je u pitanju, i kao ishrana, s kao spavanje, dovoljna količina sna. Dakle, istraživanja su potvrdila da mi manje spavamo pola sata u odnosu na zaposlene koji su bili u 20. veku. Znači, rekli smo i s, k. Zapravo, k bi bila kreativnost. Jako, jako je važno da svakog dana radimo stvari kreativno. Dakle, da ne uđemo u jednu mašinu i jedan mod koji postaje šablon. Jer svaki posao možete da uredite, većinu poslova možete da uredite na drugačiji način, na bolji način. Znači da se trudimo da izađemo iz one komfora koje nam, u koju upadamo. Ne? Iz rutine možda, prerečeno. Iz moda u koji smo zapravo ušli. O je odmor, jel tako? Radne obaveze, da balansiramo te radne obaveze sa onim drugim aktivnostima koje imamo za sebe, kao što su odmor, kreativnost. Rekli smo afektivno. Afektivno je jako važno. To je ta naša povezanost sa drugim ljudima. Važno je da kažemo ne vezanost za druge ljude. Mi ne treba da smo sa drugima vezani, nego povezani. I to je dobro. Moram da se osvrnem, posebno bavite se i konfliktima na poslu. Jeste. I govorite da je o emocionalnoj inteligenciji. Eto i da date neki savet našim gledalcima, jer bezmalo su svi bili u konfliktu i recimo odnos sa šefom. Kako tu da nastupimo i kako da se iskontrolišemo, a da opet ispoljimo svoje stavove i ako uzmemo u obzir da recimo uglavnom onaj ko je šef misli da ono što radi jeste najbolje i da on najbolje zna, kako mi da nastupimo u toj situaciji? Pa prvo ćemo šefu da preporučimo jednu knjigu, a to su veštine rukovođenja. Dakle, šta sad to znači? Šta znači biti danas, postoji mnogo teorije liderstva, danas najsavremenije liderstvo je transformaciono liderstvo. Pa ćemo da pođemo od toga da bismo bili rukovodioci, moramo da vladamo takođe veštinama komunikacije, rukovođenje i ostalih stvari, a za to služe stručna usavršavanja. Drugo, pitali ste me za konflikte. Ja sam uradila jednu tehniku koja se zove koordinate rešavanja konflikata. Dakle, kada u te koordinate ubacite parametre svog konflikta, dobit ćete više mogućnosti kako možete da ga rešite. Birate jednu od mogućnosti i mislim da je to jako važno da vladamo mnogobrojnim tehnikama. Dakle, kao majstor, potreban mi je neki određeni alat, uzmem taj šrafcik jer popravim sada to. Dakle, te tehnike kojima ovladavamo i koje sam, znači, knjige sadrže veliki, veliki broj tehnika. Zapravo, te tehnike nam služe zapravo kao alati da određenu situaciju možemo da razrešavamo. I da prepoznamo određeni karakter kod ljudi sa kojima sarađujemo, kako bi negde u perspektivi dobro sarađivali i prosto prilagodili njihov karakter. Važno je prvo svoj karakter dobro da procenimo. Negde nam govori vaš kolega o jednoj vrlo važnoj stvari. Dakle, u komunikaciji uvijek polazimo od sagovornika, jer mi želimo da pošaljemo poruku koju on razume. I vi u svom poslu prilagođavate svoju komunikaciju različitim vašim gostima, sagovornicima. Ako pričamo o nekom uticaju lidera koji generalno bi trebalo sarađuje sa različitim karakterima, s obzirom na to ne može na isti način da se prilagođava, odnosno ne može na isti način da reflektuje svoje znanje ka zaposlenima. Jer neko će razumeti i neko neće. Upravo mora se prilagodi da ima neku širu sliku. U komunikaciji kada se govori, obično se govori o verbalnoj i neverbalnoj komunikaciji. Ja sam u knjizi dodala i komunikaciju zapravo na tom osetnom nivou. I zaista tu komunikaciju, da li se mi osjećamo, je zaista smatram jednim vrhuncem komunikacije. Jer mnogo, veoma često te reči znamo nekako nespretno da upotrebimo, da nas pogrešno protumače. Onda recimo neverbalne znake. Ljudi se često fokusiraju na oči i na lice. Naprimjer, jedno istraživanje koje sam takođe navela, znači da manipulatori licem najviše lažu. Tako da kada zapravo pratite neverbalne signale, treba da ih posmatrate od onog dela, od nogu, gde se najmanje kontroliše.
A šta ako i taj koji želi da laže zna da... To svašta moramo da naučimo, u stvari, da. Šta ako taj koji želi da laže zna i to, pa ne kontroliše na ovu? Pa, onda je ozbiljen igrač. Onda je ozbiljen igrač. Dakle, ono što jeste važno, recimo, svi smo mi u životu bili prevareni ili izmanipulisani, to je normalno, ali što moramo? Moramo da shvatimo da su to bile samo naši pogrešni izbori i da zapravo sve greške doživljamo kao pogrešne izbore na kojima smo učili i na kojima smo se razvijeli. Ako negde budemo prevareni, da je to nešto da smo mi dozvolili to, jer prosto ne možemo budemo prevareni ako mi ne dozvolimo da se to desi. Hvala vam puno. Dakle, ali je jako bitno šta posle te prevare, da li doživljavamo kao krivicu, da li sebe krivimo zato što nam se to dogodilo, ili kažemo, ok, dobro, dogodilo se, drugi put ću biti pametniji, dići ću glavu, hrabro napred. Odlične teme, mi bi mogli još mnogo toga da vas pitamo, a priliku će imati i naši gledaoci, jer slede promocije, jer ova knjiga Profesionalne veštine samo je deo od 10 knjiga koliko ima i promocije su već u toku 2020-2021. Uskoro će biti u Kikindi, Vrbasu, u Novom Sadu. U Novom Sadu očekujemo početkom novembra meseca. Dakle, prva promocija je bila u muzeju u Kovilju. Ove nedelje nas čekaju dve promocije. Prva je u Kikindi, 6. u 6 sati popodne u biblioteci u Kikindi, u njihovom prostoru. I 7. u 7 sati popodne u Beogradu. Organizator je Biblioteka grada Beograda, Knez Mihailova 56. Ono što će biti drugačije od svih drugih promocija je zapravo da će to biti jedan interaktivni dijalog sa posetiocima i gde ću ja pokušati da predstavim ovih 10 knjiga koje su napisane u 2020. i 2021. godini. Evo, sve su ti imali priliku i naši gledalci da vide, a i te kako da čuju. Da čuju i da mnogo tema smo samo načeli. Hvala vam najlepše, dragi, što ste bili naša gošća. Hvala vama na pozivu.